I pozdrav svima ljudi, danas radimo izazov probaj da se ne uplašiš. Ne mislite da je ovo copyright, nisam nigdje mogla naći običan video, pa moram ovo. Pa krenimo. Scary images. Ok, nešto. Slenderman, nešto. Reklamnica. What the heck? Da, to je, znam i kojeg je to. Hajde nešto, a neću se ništa. My god. Level 2. 2. Das mundo. Šalim se. Sad ti nešto iskočiti, nešto će iskočiti. Nešto će iskočiti. Okej. Skočiti. What the hell? Skočite. Ne. Oprostite što morate gledati jasoka. Nešto će iskočiti. Drži mi palčeve. Okej, ovo reći. Še minuta i po na ovo. Okej. What the hell? What? Oni. Level 3. Oh my god. Okay. Sad će nam tu prolet, sigurno će tu prolet jedan. Jel to ne će biti? Kako to što ima? Lijepo, da. Znala sam da će doći. Ok, ovo je samo neki level 3, ja mislim. Ako se dobro sjećam. Da, bro, klauna, ja se baš ne bojim. Ti je klauna. Majka. Se to što čuje? Ne čuje se. Da, ne čuje se ništa. Ajmo nešto strašno, ovo nije ništa strašno. What the hell? Nije ništa strašno. Što tu vidim nešto crno? Bože. Level 4 scary videos. My god. A dobro, nije ništa strašno. Nije ovo, nije ništa strašno. To se vidi. Nije ništa strašno, bez veze. Baš bez veze. Baš bez veze. Ne, nije bez veze.
Koliko je još minuta video? Možda bude neki 8 minuta, šta ja znam. Sad će da iskoči. Iskočit će. Neće. Držat ću ovak jastuk za svaki slučaj. Bez veze. Bez veze. Nije nešto strašno. Moj god, ne, iskočit ću sve, ne, nije, znaš kako si lijepa, aj nemoj, molim te, ne preljepo stavim. Ne. Dobre. Ja sam se naći na ježi. Koji sam se osjetim da će nešto skoči. Predviđen. Level 4, final level. Svaka živje. Nije strašno. Bog te koliko ova može. Ne! Joj, ne! Nemoj molim, ne, moj Bože, ne, uff. Održi. I nešto. I eto ga, to je bilo to od ove epizode, nadam se da ste uživali i vidimo se u sljedećoj. Pozdrav!